Ćao svima, dobrodošli. Danas video uopšte nema nikakvu vezanu temu, nego sam samo žela da vas pitam da li želite da vam uradim Q&A vezano za rekreativnu, pošto smo se mi u subotu vratili sa rekreativne, bili smo u Vrnjačkoj banji, pa sam samo žela da vas pitam da li želite možda snimim video o tome, ako neko možda želi da putuje u Vrnjačku banju pa ga zanima nešto više o tome, da mi napiše dole u komentare da li želite taj Q&A i ako ga želite, obavezno mi napišite u komentare ta neka pitanja vezano za Vrnjačku banju. Znači šta god želite, slobodno me pitajte. Inače, ja sam bila u okolini hotela Breza, ako nekog zanima, tako da ako neko zna gde se nalazi hotel Breza, tu negde u okolini smo išli, tako da znam sve o toj okolini i znam malo i dalje, pošto sam već bila jednom u Vrnjačkoj banji. Svejedno, vaš posao je da mi napišete samo u komentare da li želite taj video i da mi napišete pitanja. To je bilo to, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!